Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledalci, vi gledate intervju produkcije Balkan Info, ja sam Aleksandar Pavković, naš današnji gost je dr. Velimir Abramović, filozof, pisac, publicista, profesor i naš dragi gost, poštovanje i dobrodošli. Ja sam dečji lekar. Zašto sam dečji lekar? Zato što naši Srbi boluju od teške dečije naivnosti i potreban im je dečji psiholog. Evo ja se javljam. Poštovanje i hvala što ste me zvali. Poštovanje, a zbog čega kažete da ste dečji psiholog? Zato što oni koji trebali da budu dečji lekari sada su u Skupštini. Pa onda jedan matematičar koji treba da ima u matematičkom institutu, recimo seminar o recimo geometrijskoj teoriji brojeva, na primer Eudoksa koji je učitelj Euklidov, on opet predsedava Skupštinom. Dakle, ovde su jako poremećeni odnosi. Ljudi koji treba da grade kulturu, da se bore za to, znači svoje resurse, intelektualne, fizičke, finansijske veze, kakve god, da ulože u nadgradnju društva, dakle u nešto što će ostati trajno i što je u krajnjoj liniji duhovni lek, oni međutim su se dali u politički promet. Ja sam teško razočaran zbog toga, ali gledam to pošto imam 72. godinu sad imam, ja vidim da je to u stvari naš rak. To je rak. Ovo je sad Putin izmislio vakcinu za rak, dobro, to ćemo da vidimo. A uzmet budi rečeno, šta ti ima da reklamiraš vakcinu za rak? Izleče troje ljudi, svi će znati, nema ništa da se to reklamira sa mesta predsednika jedne od dve, tri imperije u svetu, uključujući sad i Indija imperija, nemojmo, nije samo Kina, Rusija i Amerika. I hoću da kažem da u našem društvu mi imamo potpuno sve poremećeno. Apsolutno poremećeno. Recimo Tasovac koji je bio ovde, onaj sa frizurom, umro je, direktor filharmonije, koji dok je bio ministar, on je čoveka iz obezbeđenja stavio da bude VD direktora filharmonije, znači ne muzičara, ne dirigenta, ne kolegu, čoveka iz obezbeđenja, da mu sačuva mesto kad ne bude više ministar da se tu vrati. Koliko godina ovde nije, recimo, Pogorelić svirao u toj filharmoniji? Zašto? Zato što su obojica sa Lomonosova. Oni su, u stvari, išli na konzervatorijum i Tasovac je završio isto što je završio i Pogorelić. I dakle, mržnja prema u stvari jednom, da kažem, boljem pijanisti, talentovanom i gotovo genijalnom kakav je Pogorelić. I evo, tek sad, posle koliko godina, on dolazi prvi put u Beograd. To kažem samo, kakvi su naši primjeri ljudi, i on se bavio politikom, i Tasovcu malo je bilo da bude direktor filharmonije, nego mora bude ministar kulture. Pa šta je to? O čemu se tu radi? Da li je toliko proliferovala ta maligna politika u onome što mi nazivamo elita, što uopšte nije elita, govorimo o akademicima, univerzitetu, o našim intelektualcima, da oni više nisu u stanju uopšte da se opru toj drogi, što znači, s druge strane, da nemaju duhovni interes za svoje struke, za uspeh ne samo svoje struke, nego i kulture svog naroda. Potpuno to treba drugčije raditi. Da ne kažem da je najgori primer Đinđić za tu istu stvar. Zoran Đinđić, doktor filozofije. Šta će onda bude predsednik vlade? Pa predsednik vlade mora da je neka vidra, neki polugangster, svi znamo šta radi predsednik vlade, on svaki dan mora i sa tajnom službom, i sa stranim špijunima, i sa tajkunima, i sa ljudima koji mu žele direktnu likvidaciju i da ga zamene, on mora da ima najljubazniji osmeh i jednu lažnu komunikaciju i da zna ko su i da ih prevari. Šta će tu doktor filozofije koji mora bude iskren, koji mora da se zalaže za istinu? Pa da li može doktor filozofije kao predsednik vlade da govori istinu? Pa ne dolazi u obzir, prvi put kad progovori proći će kao Đinđić, je li tako? Ili ajde, imamo i druge primere, recimo Salvador Allende, isto profesor u Čileu koji je rekao sad ću ja da radim
pošto imam znanja, čitao sam knjige, katastrofalno je sve bilo kao što znam. Na kraju je došao Fidel Castro, do duše, koji je završio na Harvardu advokaturu. To svi zaboravljamo, da je Harvard u stvari, Fidel Castro u stvari američki advokat, i on, umesto da ostane tri dana, koliko se prijavio da će biti u Čile, on je ostao dve nedelje, proputovao ceo Čile i postavio u stvari operativni centar za likvidaciju Allendea. Eto, to je recimo otkrila engleska služba i objavili su to na History Channel kao jednu emisiju koja je sklonjena posle tri dana. Vrlo interesantno, ali koja je direktno išla, neko je naravno sve to snimio, pa su onda dali snimke, nema nikakve sumnje u to šta Castro radi. To sve pričam zato što intelektualci, a to govori recimo mudrost Lao Tse-a, jednog taoiste kineskog, intelektualci ne smeju da se mešaju operativno u politiku ni na koji način. Oni mogu da kritikuju, mogu da budu izvan, ali ne smeju od političkih izvora da uzmu ni jedan jedini peni, dinar, rublju, šta god, i takođe ne smeju da bi imali distancu u stvari prema događajima i da bi mogli da pomognu tom narodu kome žele da pomognu. Tog trenutka kad uđete u strukturu i u skupštinu, vi ste obavezni, i tu počinje u stvari ta karmička mreža da se steže, i ja ne znam nijednog intelektualca od Platona, koji se takođe dva puta u životu kao filozof umešao u politiku, Sirakuze. Prvi put je, kao što znamo, bio prodat kao rob, pa je jedva izvukao glavu jer ga je kupio neki atinski trgovac, a drugi put je Dion Mlađi, koji je bio diktator Sirakuze, koji je njega doveo da tu sprovede svoju genijalnu državu, jeli, filozofsku ideju o uređenju društva, on njemu skinuli glavu, a on je na vreme pobegao. Dakle, od Platona do danas mi stalno imamo sindrom intelektualaca u politici, a kod nas je dobro, kod nas je naivnost višeg stepena, pa kod nas intelektualci i sve snage žele da uđu u politiku, iz kojih razloga? Da bi bili korumpirani. Ili imaju instituciju koja je kompletno korumpirana, a to je Akademija nauka. To se ne radi onda pojedinačno, nego ih ovako svih 153 akademika, svi zajedno su korumpirani i svi zajedno ćute. Pazite, nije reč o tome da vi uđete u politiku, ne, nego je reč o tome da vi kritikujete. Zašto? Zato što se živi o reči Bože i ne samo o hlebu i vodi. I vi morate u stvari da budete iskreni u odnosu na ono što vidite i ono što znate. To je suština stvari. A ne kad uđete u politiku da taktizirate sa željom da biste nešto dobili na osnovu onoga kako procenjujete situaciju, a politika je sušta realnost. Mi kad bismo znali realnost, onda nam ne bi trebala ni Biblija, ni Kuran, ni Vede, onda bismo znali kako stoje stvari u univerzumu. To čovek ne može znati. Ali ono što mora i što je apsolutno njegova dužnost jeste iskrenost. E sad, iskrenost u politici, ona odnosi glavu i vrlo je opasna ukoliko ste na bilo koji način politički umreženi. Nemojmo reći da Hitler nije bio iskren. Potpuno iskren. On je u Mein Kampfu, Moja borba, svoje knjizi, on je objavio da će da uništava Jevreje. Sve napisao. Sve napisao, da, ništa. Ništa on nije krio. Da. Samo se postavlja pitanje, a i on je bio nekakav intelektualac, bio slikar u stvari. Da. Dobro, ali evo, sada imamo suprotno, evo, na primjer, Vladimir Putin ne otkriva šta će da uradi. On kaže, idemo na denacifikaciju, demilitarizaciju i još nešto, već sam zaboravio šta je bio treći cilj, isto kada je u pitanju Ukrajina, ali niko ne zna, da. Niko ne zna, makar od nas smrtnika, jeli, gde će da se zaustavi ruska vojska, da li će oni da potpišu sad neko primirje ili mir, da ovo budu nove granice, ili će da uzmu Kijev, ili će da dođu do poljske granice. Oni u ovom intervjuu sa Carlsonom manje više isto ponovio. I kako mi izgleda uopšte to da je on dao intervju Carlsonu na Maskovoj mreži u korist, recimo, Trumpa, koji je sada kandidat? Pa, Rusiju je taj intervju koštao 50 milijardi dolara. Znači, Rusija preko Ilona Maska, tobože nekakvom sudskom odlukom, oni su u stvari platili. Šta su platili? Platili su, kako bih rekao, poboljšanje imidža i
cele te ruske agresije u Ukrajini i samog Putina i ruske vojske i ruske države preko Karlsona, koji je ovako jedan bezazlen čovek u stvari, koji nema nikakva politička uverenja, bio je kao desničar dok su ga plaćali, sad je levičar pošto ga plaćaju levičari. Znači čovek je profesionalac, drugim rečima, lepše rečeno, i to je u stvari jedan intervju koji de facto označava i kraj Putinove ere. U suštini. A mislite da to kraj? Naravno, mora sad da ide. Sad, pošto rat u Ukrajini de facto je gotov, Zelenski je šta? Pa ruski agent. Mislim, kao što je Saddam Hussein bio američki agent, ne bi oni napadali, mislim, kao što je Slobodan Milošević bio ruski agent poslat u Ameriku da dođe iz Amerike kao američki čovjek da bi Amerikanci mogli nas da napadnu. To se malo komplikovanije kod nas radi, Balkan je ovako oprezni, pa mora da se radi dvostepeno i trostepeno, ali de facto to je to. Tako da ja mislim vrlo jednostavno da je Ukrajina predviđena za deukrajinizaciju. U stvari šta rade Rusi? Oni oslobađaju Ukrajinu od Ukrajinaca. Jel tako? Kao što recimo sada Jevreji oslobađaju Palestinu od Palestinaca. Da, mislim, to je način na koji se to sada radi, a pre toga je dat, da, dakle, prvi u stvari takav uzor koji je dat svima, to je bilo oslobađanje Like od Srba. Jel, kad su, prvo je to bilo, pa smo imali sad Nagorno Karabah, to je isto bilo, bila raseljavanje stanovništva, ali istini za volju, sad se setih da pre toga su Bugari isterali 300-400 hiljada u doba još komunizma, još je bio Todor Živkov još bio predsjednik i oni su celu južnu Bugarsku od Turaka oslobodili, da niko ništa nije rekao, ni Ujedinjene nacije, niko ništa, svi su to prećutali. Znači, Bugari imaju neku bolju vezu i sa Rusima, a preko Rusa i sa Zapadom, nego što to imaju, recimo, nesretni lički Srbi, nesretni Jermeni i još nesretni Ukrajinci. Očigledno, oni naprave taj dogovor, pa onda to sprovedu, pa nekom se da, nekom ne. I recimo, sada se dopuštaju, u ovom trenutku tri nacionalizma su potpuno dopuštena, jedan je ukrajinski, drugi je albanski i treći je jevrejski. I to niko ne sankcioniše. To može. A ovo drugo, kao recimo srpski nacionalizam, to je ono zabranjeno 100%. S tim što ako je to tako, treba se vidi sa kog nivoa ta zabrana ide. Da li je to sad zabrana, recimo ovi u Sarajevu ne vole Dodiga, pa neće Republiku Srpsku. Nije to tako nisko zabrana postavljena, nego daleko iznad u stvari šefova država. Jer 1984. veliki masonski sastanak u Sarajevskoj većnici je o 1984. označio kraj Jugoslavije, paljene su zavetne sveće, gospođa Vanderbilt donela, koje su paljene u Prvom svetskom ratu kad je nastajala Jugoslavija, koja je, kao što znate, Versajski sporazum je završen 28. juna na Vidovdan, postavljanjem u stvari nove države, a to je Kraljevina SHS, a zatim je ona donela da zapali te sveće. Zašto? Pa razlog je bio što je počela druga faza programa. Dakle, nema više Jugoslavije, sad idemo u stvari na etničke države. I sad, normalno bi bilo da ako se rastavlja Jugoslavija po etničkom principu, isto tako i Bosna treba da se rastavi po etničkom principu, jer su tu tri nesaglasna naroda. E, tu je sada Gvindburgija, jer je ova Republika Srpska Engleska, a ova ovde Srbija je u stvari rusko-kineska sa američkim čuvarima na granicama. Oni su geostrateški, a ekonomski i politički ovde su Rusi, i to je sve uređeno Malteškim memorandumom, koji je međudržavni ugovor velikih sila, koji ne možda menjamo mi. Mislim, ne mi, nego niko od malih zemalja, pa čak ni Francuska, ni Engleska, niko od to, jer Engleska je na tom sporazumu, Malteškom, engleska politika išla uz Ameriku. Znači, to je potpisao Gorbačov i otac Bush, Margaret Thatcher, koja je bila predsednica engleske vlade, nije bila prisutna, čak ni ona, koja je bila neka ličnost. I cela engleska politika išla uz Ameriku.
Kao što danas, recimo, cela engleska politika ide uz Rusiju, predsednik engleske vlade je Indus koji je u BRICS-u, on je u stvari uveo Englesku u BRICS-u. To ako očigledno, ali to je toliko očigledno da niko to ne smatra tačno. Jer ajde, prvo su likvidirali englesku kraljicu, pokazali su ju, kao što znate, onu damu od 20 dana je ona izigravala kao nekakvu predsednicu vlade. Pa samo da ova žena umre, da mirno sklopi oči, a onda posle toga je došao pravi predsednik vlade koga je postavila svetska vlada. Znači, Englezi više ne biraju predsednika svoje vlade. To je u suštini. Više nisu ni hrišćanska država. Nisu, sad je tako. Sad je i to gotovo. A Boga mi sada i princ Charles je na programu odlaska. Drugim rečima, oni ulaze u fazu republike. A neće biti William kralj? Pa ne, verujem. Ne verujem. Oni će njemu reći da abdicira pre nego što preuzme iz prostog razloga da sačuva glavu. Pa ne, sad je glava u pitanju. A neće Harry onda da... Pa Harry je nacista, on je, ne može, on je, to je, on je nacija, on je nosio na onoj, znaš, sećate se kad je nosio onaj Hakenkreuz, kukasti krst. Pa kažu, to se šalio. Pa napaj, Hitler se šalio, samo nisu shvatili da se šali, pa su se tukli s njim. Nije trebalo, trebalo je prihvatiti šalu, pa svi da budemo nacisti. Mislim, ne može tako. A dobro, vi ste pomenuli sada to što se desilo u Sarajevu i na Malti. Ono što je interesantno, dakle, Badinter, koji je skoro preminuo, je vodio komisiju koja je odredila da su republičke granice postale međudržavne i oni su zapravo proglasili da se Jugoslavija raspada po Avnoju, a ne po etničkom principu. I tu je zapravo nastao problem. Ako se slažete, dakle, da je zapravo, što vi kažete, znači, Jugoslavija je etnički stvorena, ali se raspala po nekom ugovoru koji je sastavljen 25 godina nakon što je ona napravljena. Pa da, u Avnoju. Badinter je Portugalac. Tamo je jaka ruska, ta templari. Mislim, on Francuz? Badinter? Da. Ne znam, boga mi, nešto se javlja. On je Kutiljer. Kutiljer je Portugalac. Portugalac, da, Badinter je Francuz. Badinter je Francuz. Bio je ministar pravde i predsednik Ustavnog suda njihovog. I on je ukinuo giljotinu u Francuskoj. Tu je pogrešio. Šalim se. Ja sam protiv smrtne kazne, inače, znaš zašto? Što u svim državama gde je ostala smrtna kazna, procenat zločina je potpuno manje više isti kao onim gde ne postoji smrtna kazna, tako da ništa smrtna kazna ne umanjuje broj, recimo, ne znam, ubistava, zločina i tako dalje. Ali u Kini kažu da je umanjeno. Oni nisu ukinuli. I da je kriminal tamo baš na jednom niskom nivou. Pa Kinezi likvidiraju zločince i žrtve, tako da ne ostane ko posle da čini zločin. Oni to rešavaju, kako bih rekao, konfučijanski. Kod njih je šanice. Znaš kako, ja lično mislim da ove naše granice, koje u stvari postaju, jeste to avnojevske granice, pa to je postavljeno u stvari 43. godine u Jajcu, oni su crtali, mislim, Politbiro, jeli Titov, on je crtao te granice. Interesantno da iste godine, to je ovako zanimljiv podatak, iste godine osnovan Tanjug, jedan od osnivača Tanjuga je bio Moša Pijade, a drugi, možda i važniji osnivač Tanjuga je bio Vladislav Ribnikar, po kome je nazvana ova škola gde se sve ovo dalje događalo. I tada u Jajcu, i još jedan zanimljiv podatak, Antun Avgustinčić, koji je bio vajar, a koji je završio s Titom i s Krležom, doduše nije do kraja išao, kao bio je nešto bolešiv, ovu školu obaveštajno u Strugarsku upečuju. Oni su zajedno bili u školi, odakle to celo prijateljstvo. I onda je on krenuo 42. godine, počeo da vaja i već je uradio bistvo Ante Pavelića u Zagrebu. I onda mu je Tito poručio, ma tu si nešto grešiš, neće to, kaže, mi pobeđujemo, pustiti njih. I onda je on došao u Jajce i napravio Tito ubistvo za onu konferenciju u Jajcu. I posle toga je bio jedan od državnih vajara, napravio i onaj čuveni Tito koji, Titovu figuru koja hoda u Titogradu, pa ne u Titogradu, nego u Titovom Užicu, koje sada nema, nije ni Titovo, nego obično Užice, i ta je skulptura sklonjena sa trga.
Ali ću da kažem, to je istorija. Ljudi menjaju, kad su poznati ljudi, oni za čas promene stranu i onda sad svojim ugledom oni doprinose onoj drugoj strani. Tako da to se deša. Ne mora onda bude član najužeg tog ideološkog komiteta i zavere, nego može da bude jednostavno, da kažem, buržoaski saradnik, kao što je posle Tito celu buržoaziju, malte neko god je hteo da sarađuje, sve je kooptirao u razne institucije. I to je takav način na koji to funkcioniš. Međutim, hteo sam da kažem da cela ideja jeste da se naprave etničke države, ali to ne važi za Bosnu. Ja se pitao zašto to ne važi za Bosnu? Ako se rastavlja Jugoslavija, a Bosna je mala Jugoslavija, normalno se rastavi Bosna, pa to su tri razna naroda. E, kaže, koji je to treći narod? Muslimani, kaže, nisu narod, nego ispada da su to Bošnjaci. E sad, Bošnjaci navodno pokrivaju celu teritoriju Bosne, jer sve države gde je narod ne pokriva teritoriju, to se rastavlja, Sovjetski savez, nema sovjetskog naroda rastavljeno, nema jugoslovenskog naroda rastavljeno, nema čehoslovačkog naroda rastavljena, Čehoslovačka nema ukrajinskog naroda, evo, upravo se briše sa karte i Ukrajina, i nema, kaže, bošnjačkog naroda. Kako, kaže, nema bošnjačkog? Ima. Ispada da ono što je Andrić, Ivo Andrić je u stvari, on je diplomirao, ali to je tada bio doktorat juristerai, jeli, to je pravo koje on je završio pravo u djeste. I onda je tu doktorirao na temi, ja imam to kući, taj doktora, duhovna posebnost Bosne i Hercegovine. I to je stečak, to su Bogumili, to su Bošnjaci, dakle, ispada da su sad i Srbi iz Republike Srpske i ovaj Čovićevi Hrvati, da su sve to neki Bošnjaci teritorijalno, a razlog pravi geopolitički je što Rusi ne dozvoljavaju da se Engleska Republika Srpska spoji sa ovom proruskom, a do duše i Vučić je Englez, ali svejedno, nema on takav uticaj ovde je ruski, proruski lobby uticajni, da se spoji sa Srbijom, jer u tom trenutku oni bi zavladali Srbijom, oni su organizovani, imaju kapital, i mislite, to se neće dozvoliti. Da bi Banja Luka bila glavni grad? Pa glavni grad možda bude i Kruševac, mislim, sve u redu, nego je bitno ko bi bio glavni taj lobby finansijsko-politički, to bi bio bosanski lobby. Pošto mi ovde, pa vidite i sami, da nemamo ni jednu jedinu, da kažem, organizovanu političku snagu u Srbiji. Ovo nije ništa. Dobro, ali kad se pogledaju te granice, maltene niko nije zadovoljan. Evo, vidimo da Slovenci traže Piranski zaliv, da su dobili 1/3 na sudu. Oni traže pola-pola ili celo, da je Hrvatska istupila iz tog procesa, prosto ne želi da sprovede tu odluku, da Hrvatska traži od nas delove Apatina, još neke, ovu Šarengradsku adu i tako dalje na Dunavu, da je uzela za vreme, dakle, posle 5. oktobra je potpisao Goran Svilanović da se predaje Prevlaka Hrvatskoj, vidimo Bosna i Hercegovina isto da ima teritorijalna neka trvenja unutar sebe i kas polja, i tako dalje, i tako dalje, ali evo, Hrvatska je napravila taj put preko Pelješkog mosta da zaobilazi Neum, tako da više sad kad idete iz Splita do Dubrovnika, vi idete, jeli, što bi rekli, diljem hrvatskog teritorija, znači ne morate da idete, da prelazite granicu i ostalo. U Neumu, vi kad odete u Neum, to je kao da ste u Hrvatskoj. Apsolutno su granice postale nepotrebne u ovoj informacijono-tehnološkoj civilizaciji gde moj mobilni telefon briše granice sa Kinom i cele kontinente i sa Amerikom, a kamoli sa Hrvatskom, Bosnom i tako. Tako da u suštini budućnost celokupne Evrope je Evroazija, znači od La Manša sve do Urala, i to je glavna ideja. E sad, u celoj toj transformaciji pojedini lokalni šefovi pokušavaju da izbore što je više moguće, ali pogledajmo sad stanje Hrvatske države. Oni nemaju u stvari banke, njima je obala kompletno kupljena, onda Slavonija se prazni. Vi vidite da zapravo oni tu ideju o svojoj nacionalnoj državnosti, gde je svoja strojnica na svom ramenu, a svoja lisnica ili ti novčanik srpski u svom džepu, zapravo nisu u stanju da ostvare, i da upravo ulaskom u Evropu gube
te osnove identiteta koje su u Jugoslaviji gradili u toku Titove Jugoslavije. Znači oni su gradili nezavisnost i onda kad su ga dobili... Tu su sve izgubili. Da, onda su sad opet su predali svoj suverenitet nekom... Iz Beograda su prešli u Brisel i sada im je Brisel faktički... Pa nema, evo, Ivica Todorić, za koga znate ko je Agrokor. Da, evo, da, on, da. Imate na internetu gde on kaže, tužiteljki daje iskaz i traži da se to snima. I kaže sledeće, mene su zvali iz Brisela da odem kod notara i privatno prepiše moju imovinu Rusima. I sad vi vidite... U čemu se tu, od reči do reči, citiram čovjek. Sad, šta to znači? Pa to u stvari znači da se šefovi dogovaraju na globalnom planu, a onda ovi na samom terenu ljudi neki su zbunjeni. Jer ako gledate Agrokor, šta, to je treba bude čisto hrvatska firma koja bi u stvari radila za hrvatski narod, pravila hrvatski kapital, ono ne dolazi u obzir, Rusi i Englezi se dogovore i počiste hrvatsku firmu. Ko su Rusi i Englezi? Plenković ruski i Milanović engleski, sve to podeljeno. I mislim, jedino u stvari što je otvoreno, to su ideje. Ali to su ideje filozofije, ideje nauke, ideje umetnosti. Umetnost čak i manje više, jer umetnost zabavlja vlast, tako da je uvek sponzorisana i uvek je dirigovana, ali imate originalne umetnike koji počinju nove umetničke epohe ili nove pravce, oni su uvek disidenti, oni su ljudi slobode. Znači, postoji i umetnost i taj sektor. Ali, na nivou nauke, nova naučna otkrića, to je potpuno van domašaja vlasti. Znači, to je jedan stepen slobode na kome svako može da se oproba, ko u matematici i na kojoj vlast, ne samo što nema domašaja, nego s obzirom da se bavi fizičkim planom moći, uopšte i nema razloga da utiče, nema ideje u stvari o tome da treba da utiče. Zašto to govorim? Zato što mi ovde imamo pijace robova. Jedna pijaca robova je petnica za srednjoškolce, druga pijaca robova je za fakultetski kadar, to je matematička gimnazija, treća pijaca robova je elektrotehnički fakultet, tu svi kadrovi koji završe odlaze. A mi smo tehnička nacija, Tesla, Pupin, Milanković, gde bismo mogli mi da imamo recimo jedan Tesla institut, da sponzorišemo mi strance da dođu inspirisani Teslom i recimo Milankovićevom idejom kanona osunčavanja i astronomije, jeli, da dođu pa da rade ovde kod nas. Sve to može da se obrne, ali onda je potrebno da naši intelektualci, a to ja govorim direktno, Nestorović, Pavić i ovaj, da izađu lepo iz Skupštine, da budu nezavisni i da onda grade kulturne ustanove, kulturne institucije. Sve to što su stekli, sad su izgubili, ulaskom u Skupštinu ulaze u stvari u jedan policijski zverinjak u kome nema nikakvu šansu, ni za šta, a zašto? Zašto nemaju šansu? Zato što je kod nas policija kriminalizovana, što imamo Jovanjicu i tako dalje. Či ne možeš ti na tom terenu ništa, apsolutno ništa, i to je čak i opasno, i po život. Međutim, kao što je Đinđić iskusio, pa su rekli da je mafijaš. Pazi, prvo, najnelogičniju stvar su prišili Đinđiću, a to je da njemu mafija daje pare. Mafija uzima pare, koje od mafije kad dobio, pazi, to je van pa, to je ovako smešna optužnica, međutim, to funkcioniše dan danas, to govore. Ne znam, kogod pomene Đinđića, a da on je s mafijom, kraj priče. Vidite kako to funkcioniš. A da je on, umesto da je bio predsednik vlade, lepo rekao, slušajte, dajte mi u Kaluđerici jednu kuću i 20 plata, svi bi bili srećni da oni budu predsednici vlade, da oni to preuzmu. Ja pravim filozofski institut, mi bi danas imali jednu nezavisnu intelektualnu elitu koja bi bila obučena i spremna da se na nivou ideja obračuna sa Istokom i sa Zapadom, jer naš problem srpski jeste nezavisnost. To je problem koji mi imamo sa celim svetom. Znači, mi nećemo turskog sultana, nećemo američkog predsednika, nećemo engleskog kralja i nećemo ni ruskog cara, ni ruskog predsednika. O tome se radi. Mi smo ljudi koji hoće nezavisnost. I to je naš problem. A ovi što misle, pazi, postoji naivnost u celoj stvari. Jedan broj rusofila u Srbiji smatra da bi Rusi nama doneli nezavisnost. To je verovatno mislio i onaj germanofilski deo Nedićeve vlade i Ljotićeve, da kad bi Hitler pobedio, da bi Srbi bili nezavisni.
Mislim, to su takve gluposti. Ne može u okviru imperije mali narod biti nezavista. Pa kako može neko to i da pomisli? To je prosto glupo. Mislim, nema govora o tome. Tako da, moj predlog jeste da mi pustimo i nivo politike, i nivo vojske, i nivo ekonomije, jer tu ne možemo da se merimo sa silama koje postoje, ali možemo da se merimo na nivou nauke, filozofije i tako. Imamo fantastično mi jedan resurs mladih ljudi nezavisnih koji preko informacionih tehnologije uključen u svetsku upravu. O tome se radi. Da ne govorimo o dijaspori koja negde oko 40.000 ljudi u dijaspori je u mozgu sveta i zapada i već sad počinje da bude to isto i na istoku. Ima dosta naših ljudi u Kini, na primjer, o kojima niko i ne govori, koji su tamo profesori, koji rade u velikim firmama. I moj predlog je u stvari da mi gajimo svoju nezavisnost. Da bismo gajili nezavisnost, osnovno je sačuvati nezavisnost od domaćih institucija. Vi ne možete biti intelektualac, a biti akademik, to je isključeno. Ako ste akademik, vi ste bedni, korumpirani, podanik režima ili ste nekakav rep neke strane obaveštene službe. Važi za 150 i nešto ljudi tamo u akademiji. I njihovo ponašanje to dokazuje. I pogledajte, pre neki dan je umro je čovek, mislim da se zove, ne mogu se setim imena, kaže naš najveći književnik, akademik, ja sam član Udruženja književnika Srbije, nikad za njega nisam čuo, to je nemoguće. Ja znam sve ljude liš. Zašto? Jer se akademici biraju anonimno. Prema tome bilo ko, ako naš lobby hoće... Nije Mihajlović, ne mislite na njega. Ma nije Petrović neko. Ma ne, niko ne zna, da bi znamo sve književnike na pamet po ovog. E o tome se radi. Kaže, on je objavljivo ne znam na koliko jezika. Pa dobro, neko je plaćao ta objavljivanja. Mislim, ali to nema nikakav impakt na književnost, na umetnost, čak ni na domaću, a kamoli na svetsku. Hoću da kažem, jako mnogo ima takvih anonimnih akademika. Se ne zna uopšte zašto je on tamo, po kojoj naučnoj osnovi, po kojoj umetničkoj osnovi, o čemu se tu radi. To sve pričam zbog toga što u stvari nezavisni intelektualac mora biti nezavisan od domaćih institucija. Znači, ne sme biti na univerzitetu, jer tu je potpuno blokiran, ne sme, jer tu nećemo te izabrati ako nemaš poene, a drugo nije dovoljno da imaš poene, mora si iz naše grupe. Ako si iz tuđe grupe, mi glasamo protiv tebe. Ćao. O tome se, znači, mora biti nezavisan od svega toga, prema tome koristiti isključivo medije. Jer mediji su ti koji prave vorteks, etarski vorteks, i taj etarski vorteks onda unificira oscilaciju većeg broja ljudi i tog trenutka pravi se mentalna kritična masa. Znači, nezavisni intelektualac preko medija, to je šifra u kojoj može nešto da se uradi. To je taj put. I koliko vidim, to se tako i dešava, e onda se ti nezavisni intelektualci prodaju. Ja u redu je sve šta govoriš, ali nemoj onda ulaziti u skupštinu i nemoj izlaziti na biralište ako glasanje nije, kao što svi znamo, da nije pravno osigurano da bude, kako bih rekao, nezavisno i da bude istinsko. Znači, to sve ništa ne sme. Prema tome, radi ti iz polja, radi izvan i imaj svoju ideju koja će sama da deluje. To je nešto malo teže, ali u krajnjoj liniji vodi do pravog rezultata. Ko je bio takav? Pa Nikola Tesla. Ja sam, evo, 30 godine više se bavim Teslom. Nisam našao da je on bio član nikakve, ni najmanje, nikakve organizacije, apsolutno nikakve. Bilo oko njega i masona i Mark Twain je recimo bio mason, pa J.P. Morgan koji ga je finansirao. To sve u redu. Ali on nikad ni u kakvoj organizaciji, pa ni u srpske organizacije nije ulazio. Bila je organizacija Sloga, predsednik Mihajlo Pupin nije bio član. Tu on nije razgovarao s Pupinom 20 i nešto godina, o čemu svedoči Pupinovo pismo. Pa zato što je Pupin veštačio na sudu protiv Tesle u korist Markonija i tražio psihijatrijski pregled za Teslu na kraju veštačenja i Tesla se naljutio. Mislim, postoji taj tekst, to je javni tekst. Na kraju krajeva je posle Tesline smrti, Pupin je umro 35. Markoni, mislim, 38. ili 9. Tesla 43. I posle, kad su svi umrli, onda posle toga, u oktobru iste godine, 43. Vrhovni sud Amerike dodelio Tesli patent za radio. Sačekali su, jeli, malo istorijski,
ali hoću da kažem, Pupin je u tom trenutku bio protiv Tesle, e, to je bilo to. Mislim, osnovna stvar, i Pupin je bio protiv etra, Tesla je recimo bio za teoriju etra, ali Pupin se poznavao i sa Einsteinom i to je bila ta druga linija u fizici. Po mom mišljenju ta linija je iscrpljena i sada u stvari ova Teslina etarska linija i rezonantna tehnologija ponovo dolaze u fokus zato što su neistražene, što tu postoji mogućnost da se uradi i projekat slobodne energije i da se shvati drugčije gravitacije i materije i tako dalje. Prema tome, ja mislim, nezavisni intelektualci, pa polako, a ne ulaziti u skupštinu, kaže, to što je ovde, to je, evo ovde je sedeo doktor Nestorović i citirao je Marksa, to je takozvana 11. teza o Feuerbachu. Ludwig Feuerbach und der Ausgang der klasische deutsche Philosophie. Ludwig Feuerbach, kraj nemačke klasične filozofije, na kraju se nalazi 11 teza. 11. teza je sledeća. Sve su do sada filozofi samo različito tumačili, radi se o tome da se on izmeni. E, sad filozofi ušli u aktivni proces, intelektualci, lekari, matematičari, to je međutim jedna totalna naivnost, gde će se u stvari oni u društveno-mafijaškoj Srbiji apsolutno polomiti, iskompromitovati i na izvestan način u stvari potpuno obesmisliti ideju nezavisnog intelektualca, jer se oni tako predstavljaju, a izašli su na izbore. Pa to ne dolazi ovdje. Nezavistan čovjek je pre svega nezavisan od svog naroda. Jer znate šta kaže Sokrat? Pa kaže, slušaj, jedan čovjek, jedan glas, to je nešto najstrašnije što je izmišljeno. Pogledaj, kaže, one ljude tamo, kaže, molim te lepo, većina njih je, kaže, glupo, je neobrazovano potpuno i na kraju krajeva, kaže, pitanje njihove moralne ispravnosti. I koliko ima dobrih ljudi? Pa ima 5, 6, 7 koje ti možda nabrojiš i ne treba ti glasanje za to, znaš tačno ko gde šta radi. Prema tome, jedan čovjek, jedan glas, uvek će ta grozna većina izabrati na čelo onoga svog kojih predstavlja i to je Vučić. I molim lepo, to treba ljudi da shvate, da ovde glasanje uopšte nije nešto poželjno, naprotiv, treba izbjegavati glasanje maksimalno ako hoćeš nešto dobro da učiniš. I na glasanju glatko gubiš. A dobro, sad kad se pomenuli dosta toga, drugačija percepcija ovde je kod ljudi hleba i igara. Evo, kad ste pominjali Hrvatsku i umetnost, onda sam se setio Severine i toga da sad se u medijima razvlači priča kao kako ona je izgubila starateljstvo nad detetom i ostalo. Prave se ovde dokumentarci o njoj gde se javljaju ljudi kao da je daju podršku, pa onda nose neke majice, svi smo mi Severina, ne znam da li misle na ovo ili na ono od pre 20 godina, ovaj, Severinu, i tada je bio neki dokumentarac sa njom, drugačiji tipa. Čime se mi bavimo? Znači ovde govorimo o tako nekim osobama koje ne zaslužuju uopšte ni da se pomenu u nekom normalnom sistemu. Pa da ne pričamo o ovim reality ljudima i onima koji, na primer, su do juče bili možda i poštovani u tom nekom svetu, a sada eno ih tamo u onoj kući, njih 40 ide na jedan toalet i ovaj, svađaju se, čupaju se, jeli tamo, čupaju se žene za kose i optužuju ko je s kim spavao. Pa evo idemo redom. Prvo što se Severine tiče, ona je Srpkinja koja je počela u Hrvatskoj da dobija veliku popularnost. To hrvatski USKOK, mislim, obaveštena služba nije mogla da dozvoli, pa su uzeli, a oni uvek imaju spremno za svakoga ko je prominentan, koji ima neku promidžbu, oni imaju neki materijal. Pa nekad vade, nekad ne, nekad se dogovaraju bez javnosti, ali to je takav način na koji funkcioniše svaka služba. I oni su shvatili da ona u jednom trenutku ispašće da je najpopularnija hrvatska pevačica Srpkinja. Pa to ne može. Dovoljno je što su prevarili Hrvatsku da misle da imaju nezavisnu državu. Ne mogu sad da im prst u oko stavljaju srpskom pevačicom i onda su nju jednostavno izbrukali, jeli, i prebacili je napola na Srbiju i sad to onda ide dalje. To je nešto što
ne može nikad da se ovaj, do kraja zaustavi, jer onda se poremete odnosi i onda nikad jedan konflikt ne bude kraj, nego on uvodi u drugi konflikt, u treći, u četvrti. I mislim, to je to. A u stvari, mi šest, ovaj, ima jednu grupu stručnjaka. Ta grupa stručnjaka je formirana nešto pre Titove smrti, još 77. 8. godine, 1978. godine, koja se bavi u stvari desrbizacijom ovog terena, rasrbljavanjem, umanjivanjem stanovništva po raznim pitanjima i takođe računicom koliko je neophodno da se dodeli novca na ovom narodu, nezavisno koliko ko zarađuje, da bi se izvela takozvana bezbolna i beskonfliktna eutanazija srpskog naroda. Prema tome mi imamo u stvari, mi smo ovde zamorci jedne vrlo stručne operacije svetske vlade. Kad kažem svetska vlada, ja mislim pre svega na Malteški sporazum i na izvršavanje Malteškog sporazuma. Ono što su se o Balkanu dogovorili Rusija i Amerika, to druge zemlje mogu malo da menjaju, govorimo o Francuskoj, o Nemačkoj i tako dalje, ali uglavnom to mora da se poštuje. A to je ujedinjenje Kosova i Albanije u jednu državu, a nema ujedinjenja Srbije. Ja to nisam čitao u Malteškom memorandumu, ja sam čitao to 1993. godine. Poslednje je ujedinjenje Kosova sa Albanijom, ali nema Srbije uopšte. Znači, Srbije uopšte nije predviđena da ovde opstane kao državna teritorija, a nikom ne pada ni na pamet da ujedinjuje Republiku Srpsku sa Srbijom. I Republika Srpska može da se spase samo ukoliko ostane u Bošnjačkoj federaciji i da tu, da se ponašaju, što kažu koji Jevreji pre 2000 godina, to znači da prožimaju ekonomske i političke i sudske institucije, ali da to ne rade javno nego tajno. I to je to što u stvari jedino je preostalo Srbima. Znači, ili da idu u terorizam, u šta ne mogu da idu, suviše su, da kažem, kulturni i nemaju toliku veru oni u srpstvo da bi se žrtvovali lično. To još uvek rade samo muslimani. Nemate hrišćanina više da da život za Hrista. Ima još njih koji daju za Allaha i za Muhameda. Toga još ima, ali to je najmlađa religija, pa i mislim dosta je primitivan to svet, pa onda to funkcioniš. Mislim, mora sagledamo u suštini realnost. A šta je realnost? Realnost je da mi nismo pokorni nijednoj imperiji, nijednom caru. I vrlo je prosto da su sve imperije protiv nas. Znači i Nemačka imperija nekada, i Austro-Ugarska imperija, i Ruska carska imperija, i Ruska komunistička, pa šta je bila rezolucija Informbiroa, i to je bila neka, kako bi rekao, neki Titov manevar da makar neko vreme sačuva Jugoslaviju. Eto, to mu je i uspelo nekoliko desetina godina, ali videli smo na kraju šta je bilo. Znači, srpski problem je nezavisnost. E, ako je to tako, mi treba da se odreknemo države, apsolutno nama država nije potrebna jer ne možemo da imamo. Onda ajdemo da rodovsku zajednicu prebacimo jednim bajpasom na ovu modernu, u stvari, informacijono-tehnološku državu koja jeste rodovska zajednica srpska iz Vinčansko-Lepenskog perioda, samo tehnološki ustrojena, a to je opet po Teslinim izumima, pa to je naš. Znači, naš je novi srpski svetski poredak, samo moramo kompletno, radikalno izmeniti odnos prema stvarnosti da bismo opstali u fizičkom smislu, inače će da nas rasele, sami ćemo otići i da nas ne raseljavaju, samo naprave okolnosti u kojima čovek sa, recimo, izvanrednim znanjima iz, ne znam, elektrotehnike ne može da zaradi više od 1000 evra, a ovamo pređe 300 kilometara ili ode pola sata avionom i može, razumeš, već da ima drugu platu. To je način na koji se to radi sasvim prirodno i to se već dešava. Crna Gora je, recimo, izvanredan primjer. Pazite, Crnogorci su u stvari Srbi koji su se zvanično maskirali u Crnogorci i tako se nazvali da bi mogli da uđu u NATO. Bili su na ivici da uđu i u ovaj Evropsku uniju, verovatno će i ući sad pri ovoj eufemistička vlada, ovo u stvari Milova vlada, ali se drugčije zovu, da bi se spasli.
Tako da jedini koji će, pravi Srbi, koji će zadržati zaista državu ovde su Crnogorci. A mislite da je dobro da uđu u Evropsku uniju? Pa nije dobro, ali nije ni loše, živeće ko Monako, šta im fa... Mislim, oni, njihova ideja Crne Gore je da ne rade, brate, to je njihov nacionalni interes. Ali vidite Bugari kako žive, isto su u Evropskoj uniji. Ne žive kao Monako, žive kao Bugari. Pa to je drugačiji karakter naroda. Bugari su radni ljudi, ja, pogledajte, oni su vratari, oni su stočari, oni su... Crnogorci su mislioci. Šta se rodi? Kažem, Bugarska ima jako nizak standard u narodu, mislim na plate i to. Nisu se mnogo ojačali od kad su ušli u Evropsku uniju. Ne, pa nije ideja Evropske unije da narodi zemalja koje prime u Evropsku uniju budu bogati i srećni. To nije ideja Evropske unije, nego je ideja da se ostvaruje geopolitički uticaj. Ali, ko drži Evropsku uniju u stvari? Ko drži NATO? To je moje pitanje. Ali sad ozbiljno govorim. Kaže NATO, pa čekaj NATO, taj Stoltenberg je odrastao u Beogradu, ovde na Dedinju, taj isti, taj sekretar NATO. Pa ko je zamenik sekretara NATO? Ajmo to da vidimo. Mirče Rumun, čovek Jona Iliescu, a direktni sekuritatea, razumeš, Čaušeskovi to. Pa ko drži NATO? Ko vodi NATO? Onda, ajmo da vidimo ko vodi, interesantno sad ovo recimo je ovaj sukob u Gazi, pokazao je nešto zanimljivo. Ko vodi Ujedinjene nacije? Ajmo to da vidimo. Kako Ujedinjene nacije ne mogu da pošalju plave šlemove trupe, recimo u Gazu, da stopiraju ubijanje dece? Ajde, ništa drugo, da drugo ne pominjem. Pa ne može. Od osnivanja Ujedinjenih nacija uvek je Rus taj koji raspoređuje trupe. A njima odgovara sukob u Gazi, da se pokrije sukob u Ukrajini, da se to završi. Završi, da kažem, sa manje medijske buke, pa niko u Ukrajini jedva da se pominje više u medijima, jer šta? Čak tamo i nema u stvari pravog rata, nego dronovi i sad rade službe, jer sad mora iznutra da se Ukrajina rastavi, spolja je urađeno šta je urađeno, e sad ide unutrašnji deo. A sad, zašto je u stvari počeo rat u Ukrajini? Da bi se očuvao NATO, da bi Rusi... Vidite ovako, 2014. samo tri zemlje NATO-a plaćaju koliko treba. To je ovo sad što je rekao, ovi drugi neće da plate, kao čuvajte vi nas, ali kao mi naše pare ne damo. 2014. šta se dešava? Odjednom Ukrajinci polude, dođu u Odesu i spale 48 Rusa tamo, živih i onda kažu ljudi, jao, strašno. Dakle, to je bila... Ali bio Majdan prvo. Pa ima i Majdan, ali ko je izazvao opet Majdan? Kerry, koji je došao iz Amerike, koji je radio tu da bi se ovaj, uopšte desio ulazak ruskih trupa i u Evropu, pazi, ipak je Ukrajina Evropa. Pa onda imamo Brexit, znači Englezi izlaze iz Evrope, ruski tenkovi ulaze i sad je tu natezanje jedno u stvari koje će se završiti po meni apsolutno prisjedinjenjem Evrope, Evroazije. Pa ne, nema tu šta da rade drugo. Kako da rade. Tako da Rusi i Amerikanci zajedno rade u stvari na pripitomljavanju, da ne kažem, okupacije Evrope. Naprimer, Poljaci, koji su anti-Rusi, to se zna, odjedno moraju da prime američke trupe da ih blokiraju. Pa da, jel, Amerikanci, inače bi Poljska već bila u ratu s Rusima, aha, uveliko. Međutim, Amerikanci to sve stopirali. Tako da se oni dogovaraju. To je ono što je rekao drug Tito. Ja ga nisam voleo, ali moram da ga citiram. Pitao ga jedan zapadni novinar i kaže, evo vidite, kaže, razlika između Zapada, tu je demokratija, Hollywood, ne znam, Dean Martin, a evo vidite istok, tu je gulag, tu je užas. I Tito ćuti ovako, namršti se i rukom, kaže, ma to su vam velike sile, to vam je sve isto. Ja sam tada rekao, idiote, kako možda bude isto sloboda i dolar i sve, i ovaj užas da nemaju žvake i najlon čarape i farmerice, rekao u Rusiji. Međutim, vidi sada da je on znao nešto više nego što smo mi tada znali o politici. Da. Naravno da se svi dogovaraju. Jeste, ali Drezdenski kongres takođe, podrazumem ovo što ste vi rekli da je dogovoreno na Malti. Čini mi se da se tu poklapaju neke stavke vezano za Srbiju. 100% se poklapaju. I kako sad da mi to razumemo? Znači, komunizam koji je uperen protiv Srba pre nego što je, jeli, se zapatio u Srbiji, a onda
Tita slave u Beogradu? Pa, još poslednje... Da li ga slave po superenim cevima ka sebi, onaj čuveni njegov govor u Beogradu, nakon oslobođenja ili zamene okupatora, kako neki... Pa znaš šta, da nije bilo rusofilstva, pa između dva svetska rata, ovde je bila u stvari ruska vojna baza belih Rusa, koji su navodno pobegli od komunista, koji su imali 50.000 naoružanih, to je kadetski korpus, koji je bio naoružan sve vreme Drugog svetskog rata, razoružala ga Crvena armija u Beloj crkvi kad su došli 44. što znači jednu rusku, da kažem, vojnu bazu smenila druga ruska naoružana vojska. I šta se sad dalje dešava? Oni staju iza komunista da bi likvidirali srpski faktor. Jer pazi, Lenin kaže da bi se sprovela revolucija na Balkanu, mora se slomiti Srbima kičma, kičma srpskom narodu, to Lenin kaže. Stalin kaže sledeće 40. godine, pošto su Srbi nikad nisu bili za komunizam pobogom. Bio, ne znam, bio je Svetozar Marković, to na prste ste mogli da izbrojite, te mlade intelektuacije nisu imali uticaj, nikakav. I sad šta? A, jesu seljaci bili jednim delom za te leve pokrete, jer su mislili da su to ruski pokreti. Nisu da razumeli da su to, jesu oni ruski, ali su antisrpski, a to nisu oni ukapirali. Mislim, komunizam je bio antisrpski pokret, 100%. Tako da, kad su oni ušli, onda u stvari je tog trenutka, pa negde oko pola miliona Srba, to je taj deo ljudi koji bi se suprotstavio komunističkoj vlasti, bio ili, boga mi, veliki deo ubijen, veliki deo je proteran, u tome su i tekako učestvovali zapadne sile. Pa oni su razoružali ceo dobrovoljački korpus, to su mladi ljudi, 20-30 godina, nikakva ideologija, kao bili mobilisani da brane svoju zemlju od komunizma, jel, to su smatrali kao napad, i Englezi ih sve razoružaju, sve ih vrate u Kočevje, tamo u Kočevski rog, komunisti nisu ih sve pobili, ali su veliki broj, boga mi, i pobili. Hoću da kažem, svi oni zajedno rade, i Srbi imaju sve za neprijatelje, nemaju mi jedne prijatelje, a druge neprijatelje, to je potpuno pogrešna ideja, zato je totalno kontra pričati o srpskom svetu. Ti dođeš i kažeš srpski svet, znači ti si objavio rat svima, a da ništa pripremio nisi, ni vojsku, ni intelektualce, ni narod, ni tajna društva, ni veze sa inostranstvom. Kakav srpski svet? Pa to znači da radiš u stvari protiv principijelno i preventivno bilo kakve mogućnosti da se Srbi ikad organizuju. To je u ovom trenutku, to znači ideja srpskog sveta. To je znači prevencija bilo kakve organizacije. Po meni to je malo mračno, ali istovremeno pokazuje i našu političku naivnost. Ajde, kažem glupost, nego baš naivnost. Jer da nismo naivni, pa zar bi Gavrilo Princip pucao na Ferdinanda? Pa ne bi. Da mi nismo totalno naivni. O tome se radi. Jer šta se tu desilo? Gavrilo Princip je uništio dve srpske države, Srbiju i Crnu Goru. Uništio. Milion ljudi, žrtva i tako da je. Na kraju krajeva Srbi izgubili sve u Prvom svetskom ratu. Sve. I do dan danas to nije vraćeno, jer dozvolite, kaže Srbija, pa nacrtajte mi srpske granice, da imamo gde je to. Dokle naša to vojska može da nacrta naše granice? Zna se da gde nema vojske, nema ni tvojih granica. No, ne možemo. Znači, mi smo u stvari u Malteškom memorandumu ostali izvan dogovora koji je bio tačno u Drezdenu 28. ali pre toga i 19. kad je stvarana kominterna. Već tada je u stvari krenula ta priča. Srpski narod kao hegemon, Jugoslavija to je tamnica naroda. Kojih naroda? Pa zna se, Slovenaca, Hrvata, Makedonaca. Mi smo kao tamničari njihovi, jer smo napravili kraljevinu SHS. To je bila ocena, diagnoza kominterne. Čak nesretni naš Sima Marković, koji je bio predsednik Komunističke partije Jugoslavije, Srbin, koji se suprotstavio Staljinu i rekao da je nacionalna odrednica iznad klasne. Staljin kaže, ne, klasno je iznad nacionalnog. Nesto u čistkama. A žena njegova vratila se iz Rusije ovde u Jugoslaviju, Titovu, i zaglavila na Golom otoku. I kad je izašla sa Golog otoka, otišla na grob majčin i obesila se. Strašna priča, to su naši
A on je inače bio doktor matematike, on je završio matematiku kod Mikea Lasa. Bio jako talentovan matematičar. Eto, to su naši intelektualci političari. To je Đinđić, to je Nestorović, to su svi oni. Eto, to je apsolutno nedopustivo da oni ne mogu da shvate lekciju da intelektualci u realnu politiku ne smeju da se mešaju ako hoće da imaju bilo kakav uticaj i ako hoće da uspostave nekakvu idejnu organizaciju koja je u stanju da funkcioniše svetski. Mi ne možemo, jer ako ovako... A Vuk Drašković? Pa Vuk Drašković... Je li on intelektualac? Pa nije, on je operativac UDBA i čovek koji je u stvari programiran od Veska Savića, neuropsihijatra koji je bio NKVD-ov agent, koji je dao u ostalom za ovaj Miloševića, on je dao tu osnovnu karakteristiku Amerikancima. I kaže Milovan Đilas za njega, imate to na internetu, kaže, ma mene iznenadilo, kaže, kako Veska Savića slušaju i Rusi i Amerikanci. Pa naravno, Milošević je bio ruski agent poslan u Ameriku, pa su morali jedni i drugi da ga konsultuju, i on je onda napravio to lažno četništvo. Ali sad istini za volju, što se tiče Veska Savića, šta je tu interesantno? Vesko Savić je u stvari se okrenuo protiv Miloševića i on je organizovao Vuka Draškovića 9. mart preko savezne UDBA. Tako da se sa srpskom policijom tukli su se u stvari agenti savezne, bivše jugoslovenske savezne UDBA. Zato je to tako bilo krvavo. Međutim, on je pre toga povučen iz života, da se tako izrazim, tako da su ga sklonili. Vesko Savić je umro i to je 9. mart, kao što svi znamo, propao. I u stvari Vuk Drašković i Šešelj su kao lažni četnici potpuno uništili taj pokret. Srpski pokret odnove ima dva člana, Vuka Draškovića i Danu Drašković, mislim, i nikog više, jer i žena. A i Šešeljeva stranka se isto svela na nulu. Jer se videlo da u stvari taj put služi samo da bi se naivni ljudi organizovali, oni koji imaju još neke srčanosti i koji imaju neke ljubavi prema svom narodu, imaju istorijsku ideju pravde za Srbe, i da bi onda izašli na čistinu i tu bili likvidirani. I to se tako stalno radi. Zato sam ja protiv bilo kakvog političkog angažmana, a za totalno nezavisni, čak i neorganizovani, na prijateljskoj osnovi, ozbiljan idejni angažman filozofskih kritičara našeg stanja, koji bi pre svega definisao srpski identitet. Pa jesmo mi hrišćani ili nismo? A kaže, imamo sanu za to. Ima. Oni su čak održali neke tajne simpozijume protiv Nemanjića. Ma sva šta radi se. U sanu je cirku, sanu je u stvari za hitno raspuštanje. Ne, to je onako. Jer to da plaća narod u stvari strane agente koji rada protiv njega, i to čak kao sa ugledom Akademije nauka, pa to je van pameti, ali to isto kod nas moguće. Jer kod nas je primenjena stručna analiza i etnopsihološka i ono što kaže Jung, arhetipska u stvari u odnosu na našu istoriju i tako dalje. I to je krenulo, znate kad sam shvatio da se to radi stručno? Kad je 90. godine odjednom iz Ravanice izvade ovoga cara Lazara mošti i krenu po Bosni, po jama, gde god je neka jama, tu mošti cara Lazara popovi. To sam video, rekao, ovde vrag odna šalu, znaš, bit će svašta, jeli, bit će rat. Jer to je nešto što bi se inače zvalo crnom magijom, najprostijom, ali kolektivnom crnom magijom, kada pravite uslove za rat. I to se neprestano radi. Evo, to sada radi Dodik i Nestorović, izvinite, ali je tako. Od juče. Evo, vi znate, sećate se, i znate, evo, i Karadžića isto, on je isto intelektualac bio. Pa isto neuropsihijatar, isto položio u Tavistok institutu, tamo je bio jedan od učenika na odeljenju za psihološki rat, što je na kraju isproveo u Bosni. Vraćen, pa je sproveo. Pa to, nema tu. A ovi drugi su u zatvorima u stvari brifovani, kao recimo Alija Izetbegović, pa 8 godina. Tuđman, 5 godina zatvora.
Šta je radio Jovan Rašković sa Tuđmanom 2 godine svake nedelje u zatvoru? Nego se dogovarali kako da svede taj, da kažem, američko-operativni lički centar. I cela Lika i to, oni su vezani za Pittsburgh, za Ameriku bili, za Tesla, Lika. I onda su ovi Rusi rekli, mislim, Tuđman je bio vojna ova služba ruska, oni su rekli, ma to mora, ne mogu oni tu ostati. On je teo da se nešto dogovara, ali evo, ja sad citiram Tuđmana 91. godine s televizije od reči do reči. Obraćam se Srbima u Kninu. Dođite da se dogovorimo prije nego što bude kasno. Nemojte slušati Beograd jer će vas ostaviti na cjedilu kad vam bude najteže. Tuđman. Ja rekao, šta on priča? Kad sam posle shvatio šta on priča, kad 95. su ovi došli na traktorima ovde, a? Da, 95. se videlo o čemu se radi. Videlo se o čemu se ne. Znači, to je po vama i po mnogima, je li, bio dogovoreni rat Miloševića i Tuđmana, odnosno dogovoren ishod, da kažemo, srpskog pitanja u Hrvatskoj. Da je Milošević dogovorio sa Tuđmanom da može da protera Srbe iz Hrvatske. Hrvatska, ako je Hrvatska država, onda Srpska Krajina ne može biti država. To su dva suvereniteta na istoj teritoriji. Znači, on se pozvao na Malteški memorandum i Rusi i Amerikanci su rekli u redu i izvolite na traktore u Beograd. Kraj priče. A onda Beograd nek vam pravi državu. A ja sam slušao svojim opet ušima, ovo ništa, ovo sve iz prve ruke. Isti dan, napad na onog nesretnog Zubara, ovaj, koji je bio, nije Martić, nego pre Martića, onaj Zubar koji je bio... Babić, koji je bio predsednik vlade, koji je na kraju pristao na Z4 plan, ali to mu niko nije uvažio. Oni išu u američku ambasadu, nisu hteli da ga prime. Dali mu kafu i kaže, ne može niko da vas prime. Ne, mi prihvatamo plan, ba ne znamo, nije tu ovaj otpravnik poslao. Ali to je kada je već krenulo. Da. Pa već je bio. Isti dan, Lilić kontra kompletno, napad samo na Babića i uopšte na vladu Krajine, Milutinović i Milošević. Govor za govorom, 3 dana i onda sam video o čemu se radi. Tako da uvek, šta radi imperija? Ona prvo postavi svog čoveka, pa ratuje, pa neće tek tako da ratuje. Retko kad, baš kad nisu u stanju, onda idu džonom, ali ako imate svog čoveka, kao što su Amerikanci i Rusi imali svog čoveka antisrpskog na čelu Srbije i tada i Crne Gore, to je bio ovaj Milošević, e onda pravite milosrdni anđel, onda ne baš. Dobro, ali zar nije, opet pričamo intelektualac, Dobrica Ćosić je bio prvi predsednik Savezne Republike Jugoslavije. Pa engleski agent koji je 1946. godine, Dobrica Ćosić je predsednik, on je član komunističke partije, on je komesar bio odreda partizanskog na Kosmaju i on je kao takav predsednik Komisije za nacionalne odnose Centralnog komiteta Saveza komunista Srbije. Komisija za nacionalne odnose preporučuje Vladi Zečeviću, koji je Raspop, bio Popa Raspop, koji je tada ministar unutrašnjih poslova Srbin, član Savezne vlade, da se izglasa zakon u Skupštini o zabrani povratka svih izbeglica na teritoriju Kosova, to su Srbi i Crnogorci, nisu Albanci bežali iz Kosova. Eto, o tome se radi. Znači, Dobrica Ćosić je glavni čovek koji je za gubitak Kosova, normalno da ga je onda služba MI6 postavila za srpsku majku koju se brine o Kosovu. I Srbi stalno piju, da kažem, tu jednu lekciju, ali nikako da je popiju, nikako da je shvate. Da uvek onaj agent koji se najviše zalaže za nešto, on je u stvari onaj suprotne strane u malim zemljama, ne u velikim. A ako nije, ako dakle izađe iz vinkla, otme se reži, onda je to Zoran Đinđić, pa ga pedagoški ubijaš pred svima, ko zeca, ubijaš ga na kapi vlade, da vidiš, ili u kolima već razne su verzije. U svakom slučaju, ti ga ubijaš tako da nikom ne padne na pamet više, da kažem, da izađe iz kolotečine koja je propisana od velikih sila. Eto, to tako ide. A ko je bio Milan Panić, eto njega se sećamo kao vlasnika ICN kompanije iz Amerike. To je naš Bedžet Pacoli.
Milan Panić je naš Bedžet Pacon. Ja zašto to kažem? Zato što je i on dao pare za Boljšoj teatar, Milan Panić, a ovaj je dao za Kremlj. Za Kremlj. Tako da to su ti američki, u stvari, pajaci koji ovde služe za sluđivanje naroda, da narod pomisli, evo sad je došao neko iz Amerike. A mislim, tako je Milošević došao kao američki, o srpski bankar, srpski lobby, ono, pa šta je bilo. I onda je Panić, kad su ovi već videli su malo da sve to škripi, ajde sad Milan, inače Milan Panić je došao preko kao američki spasilac, došao je preko akademije nauka, onaj neurolog Rakić pokojni, on je bio i sekta Moon i CIA i on je doveo Panića, pošto su sarađivali zbog lekova, to je farmaceutska mafija, on je doveo. Tako da ovde nemate vi ništa, da kažem, normalno. Zato insistiram na tome da postoji neki broj nezavisnih prosto intelektualaca koji nisu nigde, ali razmišljaju pošteno i svesno. Jako je bitno biti svestan, u stvari, čitave ove situacije. I to, da se vratimo na Kominternu, na Drezden itd. Dakle, da li Srbi priznaju ruskog cara? Pa ne. Onda kako može ruski car da prizna Srbe i da im pomogne da budu nezavisni od njega? Pa to nije lud ruski car, nije nijedan car lud, nije sultan je bio primoran. A nije to. Tako da, jedini ko o tome govori, i stvarno preporučujem to 100%, Srbija Global, Šargić i ovaj Igor, sad Al Petrović beše, ali Aleksandar Šargić, oni iznose činjenice o srpsko-ruskim odnosima koje su prave i koje vama daju pravu istorijsku sliku o razvoju tih odnosa, a takođe i vrlo je lako onda predvideti perspektivu. A što ih napadaju? Pa napadaju ih rusofili, zato što ovde postoji ovo što kaže ovaj Darko Trifunović, dobro, on je engleski agent, ali nije važno, on je ovaj Darko Trifunović kao engleski čovjek, on kaže, jao, mi kad smo, institut za bezbednost, i on sad gleda kude idu pare, kaže, kad god gledamo, op, pare završe u Sberbank, i ovamo, onamo, kaže, u nekim moskovskim bankama, on u stvari je i takođe Ljubiša Ristić, jedini Ljubiša Ristić, mora se priznati, pošteno je rekao da su Rusi iz JNA, znači naši proruski generali, da su oni u stvari rasturili Jugoslaviju, niko drugi nije imao tu moć osim Jugoslovenske narodne armije da to urati. Nije mogla to neka teroristička grupa, jer je Tito napravio službu koja je pokrivala teren 100%. Znači, samo iz vrha mogla, nije od ozdo. Znači, iznutra je mogla da se rastavlja. Samo iznutra, jeste. I to samo sa najvišeg mesta. A oni projekti Miloševićevi, ja kažem Miloševićevi, bar ja mislim da jesu njegovi, da to bez njega nije moglo, Dafina i Jezda. Pa da. Je li to bila isto neka operacija strana ili je to bilo da se narodu otme ono malo para? Pa ne bih rekao da je strana operacija, mislim da je to bilo za finansiranje rata, znaš, da se iz naroda izvuče neka zdrava valuta, jer narod je imao keš. Još uvek je keš funkcionisao i tu su milijarde keša bile, i kad je to, da kažem, počelo da ponestaje, onda su oni rasformirali te banke. To mislim da je bila domaća ideja ljudi iz Narodne banke i iz vrha oko Miloševića. Ma to se zna sve, to mislim, postoje ljudi, recimo, iz službe koji su u penziji, šta znam, koji znaju tačno i ko je radio i kad, i datume, i ko je šta potpisao. Međutim, s obzirom da je ovde, kažem, program likvidacije srpske države, nema ko da spasava, prosto nemate kontru. Svi učestvuju, to je fantastično, apsolutno svi učestvuju. Znači, jedini koji su neutralni u odnosu na to, to su neki nezavisni intelektualci koji se ne mešaju ni u šta, i ljudi koji, eto da kažem, obični ljudi koji rade svoj posao, jer šta će, moraju nečeg da žive, da jedu i spavaju. A ovi svi drugi, znači kompletno, svi poslanici u Skupštini, apsolutno bez izuzetka, zatim svi akademici, sve vladike, svi službenici, bije 6.500 ih ima i ovih još 2.500, ima ih oko 12.000, svi oni rade na likvidaciji Srbije. I to svako gleda da u tom poslu prođe što bolje lično. I zbog toga ne rade sudovi. Moraju da blokiraju sudski sistem da bi to moglo da funkcioniše, i to je urađeno
I to je tako. Tako da ja mislim da ono što je rekla Kominterna, a to je da ne treba Jugoslavija, to sad više se odnosi samo na Srbiju. To više nije jer Jugoslavije nema. E, a sad se postavlja pitanje, a zašto se onda ne rasturi iz Bosna? Pa zato što bi rasturanjem Bosne ojačala Srbija, imali bi problem. Prema tome, zadrži Bosnu kakva jeste, ovu Srbiju dok usuri, to je, i onda nema srpskog problema na Balkanu. Pa, što kaže Lenin, slomljena kičma nema, možda se sprovede revolucija. A zašto nema te težnje hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini da se odvoji, da se spoji sa Hrvatskom? Pa, mislim, ne vidimo to, oni Mate Boban, bio je onaj pre ovog Čovića, bio je Mate Boban, ali Mate Boban, ne, kako bi neko pozlilo, Mate Boban. Da, i iznenada, samo je umro. Da. Pa ne može Hrvatska sama da odlučuje o takvim stvarima. To. Ipak to je onda dogovor, za Hrvatsku važi dogovor Engleske, Rusije i Vatikana. To je tri sile moraju da se dogovore ako oni hoće deo ovaj Bosne, sad njihove želje jesu takve, ali to naravno ne može da se sprovede. Ja lično mislim da će oni da očuvaju Bosnu po svaku cenu i da će to NATO da uradi, jer kažem, 2014. u stvari Rusi su sukobom s Ukrajinom očuvali NATO, da se to nije desilo, NATO krenuo u raspad. Tako da, jer Rusima ide u račun da postoji NATO, pa taman poslao da ne postoji. NATO u stvari obavlja taj policijski zadatak za zapadne države, da smiri eventualne tendencije, da kažem, zapadnog uma da za oslobođenje od istočnih despotija, koje su konačno po meni zauzele planetu. Pa ja ne vidim, kako bih rekao, pogledajte šta se da, ko je predsjednik Svetske banke, Indus, pa kako, o čemu se tu radi, pa predsjednik engleske vlade, pa je li muž kraljice Elizabete vojvoda od Edinburga, visok, beli čovek, jedan liči na Sean Connerya i tako dalje. A ko je sad predsednik ovaj, škotske vlade? Hamza Jusuf iz Pakistana. Pa čekajte, vi kao Englez ili ja kao Englez, kako bi gledali na to, od katastrofa. Razgovarao sam sa Babić, jedan fini tip, inače inženjer, koji je radio za MI6 dugo u ovoj Engleskoj i otišao u penziju u Oxfordu. I kaže meni, mi ovako se s kolege sedimo, oni se sretnu, pub, pa piju Guinness, crno pivo. Kaže, slušaj, ne znamo, kaže, koji centar moći ovo radi u Engleskoj, ko je blokirao kraljicu, ko sređuje Charlesa, prvo ga je naterao da bude kralj, sad im ne valja, čovjek je tek postao kralj, sad ode i on, a engleski kralj, gde će on da beži Aleksandra? On sedi u kretu i čeka da ga ubi. Gde da beži sirom? Strašno. Mislim, neke ljudski strašno, nezavisno kralj, ne kralj, nego strašna sudbina. On se borio protiv toga, on je rekao, ako hoće republiku, ne moram ja da budem kralj. Moraš, ima to sve da se likvidira. Strašna jedna situacija, mislim, jer ovaj, vi vidite u stvari da Engleska, koja je de facto Varulijev most, to je ova veza između leve i desne hemisfere mozga, kad se ona preseče hiruški, onda imate lobotomiju, onda ruke i noge landaraju, nemate u stvari više koordinaciju leve i desne strane. To sad rade sa Engleskom, s tim što duboku državu jevrejsku sada treba da preuzmu Indusi. I Jevreji lagano ih išnjiraju iz ove finansijske ovaj, etape vlasti. A šta je sa Amerikom? Dakle, vidimo da se Biden još uvek koprca da bude kandidat za predsednika. Pitanje je da li on, možda i nije pitanje, ali zdravstveno, da li je u stanju da može da obavlja tu funkciju. On ne odustaje od kandidature, ali izgleda da mu ipak traže zamenu. Pa, prijatelju, američki predsednički sistem je potpuno zgužvan, uništen, iskompromitovan. Ostavili čoveka koga pitaju novinari da li se seća kad mu umro sin. Računa, ako s toga ne seća, tek ne može se seća da je Severna Koreja. Tako da oni u stvari imaju izlapelog predsednika. Drugi je pred zatvorom i
kontroverzna ličnost, to je Trump, treći je crnac Obama koji je negde sa strane, četvrta je satanistkinja Hillary koja parkira metlu u Beloj kući. Šta je sad da kažem, gde je američki predsednički sistem? Gde je američki? Nema, to je uništeno. Tako da, očigledno da hoće da preuzmu Ameriku iznutra. Znači ta vojno-ruska-američka ezoterija koja vlada i Amerikom i Rusijom, ne samo Amerikom. Oni u stvari hoće sada da preko republikanaca izbace novog kandidata koji bi bio polukineskog porekla, da vežu Kinu i Ameriku kao što su vezali Englesku i Indiju. Eto, to je ideja očigledno. To ja pričam ovako najprostije, a to se uvek desi na kraju da bude tako najjednostavnije. Pa onda šta, onda može Jackie Chan da bude predsjednik. Jackie Chan je ozbiljan kandidat. On je super. Ali čujte, Amerikanci još jedino što traže, to su pare. Tu ne popušti. Zato su, kaže, može da ide Carlson da intervjuše Putina, ali to košta 50 milijardi dolara. E, onda kaže, nikad beg nije bio cicija i ovaj Elon Musk je u stvari ruski državni projekat, on izvadi 50 milijardi dolara, a sad to ne može da kaže evo tebi Carlsonu za intervju, nego mora preko suda da deluje sve. Vrlo slično naša država uradila sa Miškovićem, to je ta isti mehanizam, gde vi napravite lažnu tužbu, pa onaj to dobija na međunarodnom sudu, pa onda delite to što plaća država, delite to u privatne džepove. Sjajno, tako se radi. Da, vidimo i da još traju ovi sudski sporovi ovde koji su vezani za ove slučajeve koji su u žutoj štampi, to je ovo sa Mikom Aleksićem, to još traje nikako da se završi. Jao, Mika Aleksić je smešan tip. Slušaj, on jeste bio, on je radio na prvom programu Radio Beograda, koji u doba Tita, u slučaju rata, on ide s generalštabom, onda je jasno ko to drži, kontraobaveštajna vojna služba. I tu je bio ono kod Bate Miladinovića, on je bio asistent, Bata Miladinović bio kontraobaveštajac Titove vojne službe i tako dalje. I sad šta? On jednostavno pretero. I sad pitam jedno, kad je bio u zatvoru, ja sam sreo jednog, to je moj školski drug, koji sad je otišao i u penziju, koji radi u BIA. Rekao, je li što drže on? I on silovo otvorena vrata, učionica i sad on siluje i to se sve ne zna 10 godina, nego sad se setili. Rekao, šta drže čoveka, rekao, za lažno silovanje i to. Rekao, šta radi, zašto su ga zatvorili? Kaže, piše. Šta rekao, piše? I ja onda sva, završena je, to je francuska obaveštajna služba, to je Mika Aleksić, i onda, i oni su ga otpisali. Zato ga je napadala Seka Sabljić, ona Lečić je odmah napao Miku Aleksića, posle njega optužili za svi ovako izezanja. Ali, hoću da kažem, Francuska je otpisala njega, ovaj to nije prihvatio. E, onda, to naprosto tako ne može, to je neprofesionalno ponašanje. I onda su ga zatvorili Miku da napiše, šta da napiše? Da napiše sve šta ima, da da kompletnu ispovest. Znaš kako je kod tih dugogodišnjih agenata? Oni jednostavno nisu u stanju da, odnosno oni koji ih prate, nisu u stanju da znaju sve šta se dešava, nego on to ima, ne znam, levo oko pomeri to, ne možete vi sve te znake da biste sklopili priču da ih istumačite. I onda se uvati agent da to sve napiše i prizna. Mika je to sve napisao i prizna i sad proces ide u njegovu korist. Pa vidite, na kraju će to biti budalaština. A Milenu Radulović je služba upotrebila na najgori način, jer ona sirota nije neka glumica, a onda su je ubacili u proces koji će odrediti njen život. To će traje 4-5 godina, ne znam, veštačenja, pa apelacioni sud, pa se vraća proces. Tako da, to je opet neprofesionalna brljotina. Po mom mišljenju, Mika Aleksić je neprofesionalno poneo, on je morao, kad je video znake, da zatvori, da kažem, svoju obaveštajnu radnju i da se povuče, on to nije uradio i onda je došao u sukob, pa pošto je sad sve uradio nakon toga što treba, napisao sve što treba, sad onda su pustili to da ide prirodnim tokom, svi su se odmakli. A ovaj drugi slučaj, mnogo je li teži, to je ubistvo ove pevačice, 8 godina već
se to... Pa to je državna... Tek je, ide proces, završi se, oslobode čoveka, onda ponovo mu sude, osude ga na doživotnu robiju, pa mu sad ponovo sude. Vidi, to je ovo širom zatvorenih očiju ovoga Stanleya Kubricka, koji govori o tome da je veliki deo državnog aparata u tim tajnim sektama koji privatno kontroliše ponašanje sudija, ovih, onih, policije, tako da je to državni ovaj satanistički kriminal, isto kao i Dragičević ovaj u Bosni. To je kod nas relativno retko, ali eto ovaj, dešava se i u stvari sve se o tome zna, ali ona je počela da priča, to ja sam tako shvatio. Ona je krenula da priča nešto što se ne priča. Ako gledate ovu seriju o Pablo Escobaru, vidi se da potpuno na isti način funkcioniše u stvari kriminalizowana država srpska i ovaj narkodileri i deo kriminalizowane države kolumbijske. To je jako dobra serija koja u stvari otkriva moral tih skupina, koji je neverovatan, to je moral prirodne sile, to nije ovaj moral ljudskog dogovora. To moramo imati u vidu. Da, ali stalno se priča o tim nekim, ili je crna hronika, ili je ova hronika ovih takozvanih celebritija, zvezda, reality i svega ostalog, onda se tu sad priča kako je, ne znam, kako je neka pevačica pokazala dvoglavog orla, pa joj se ne da uđe u Srbiju, borimo se protiv tih nekih kafanskih pevaljki, a s druge strane nam, što kažu, na pesmu Eurovizije se postavi pitanje da li možemo da pošaljemo pesmu koja govori o Kosovu, iako se ne spominje ta reč. Pa nema, Kosovo je, kako je, nezavisno Kosovo je srce Srbije. To se šalim, pa to nema, gotovo je. Mislim, i pazi, a Albin Kurti ima rođendan 24. marta. Kad ima rođendan Vojislav Koštunica? Isto 24. marta. Je li Koštunica pustio njega iz zatvora? Jeste, ništa normalnije. Zatim, kad je počelo bombardovanje 99. 24. marta. Ko je posle Miloševića došao na vlast? Onaj ko je rođen 24. marta, to je Vojislav Koštunica. Hoću da se vratim na ovu ne tezu, nego saznanje, da je jedna stručna komisija koja se bavi ezoterijom, datumima, koja je Monty Python orijentacije, to znači zavitlava se, ona kontroliše kompletnu ovaj, situaciju. Kompletnu situaciju ovde, tako da kogod se ovde ovaj, uključi u politiku, on čini jednu antisrpsku grešku, a ako želi da učini nešto za Srbiju tim uključenjem, onda mora da je glup. Ja ne znam za drugu reč. To je reč koju Tesla koristi, stupidity. To je kada se razvija čovečanstvo, pa onda neko se tome suprostavlja, onda, pošto je reč o prirodnim zakonima kojima se ne možeš suprostaviti, onda znači jedino objašnjenje je glupost, ja drugo ne vidim. A kako gledate na ovu organizaciju Proglas, isto koja je bila aktivna, ne znam da li još funkcioniše, vidimo da je i Šerbeđija isto im se valjda priključio ili samo nastupao je. Ne, organizacija Proglas, to su strogo oni bivši penzionisani jugoslovenske UDBA, ne srpske, nego jugoslovenske, ali su Srbi pa su ostali u Srbiji i onda su se oni ovaj organizovali da malo kontrolišu ovo protiv nasilja, da ne bude samo Sekuritatea Marinika Tepić, jer je ova rumunska obaveštajna služba, nego valjda imamo mi i našu srpsku UDBA. Međutim, to je ovako ispalo dosta jasno i bedno i oni su kontrolisali studente, eto to. Jedan deo studenta dolaze iz ove univerzitetskih sredina, ali ja ovde, to je u suštini najtužniji zaključak, ja ne vidim nikoga, zaista nikoga u smislu neke organizacije, ne mislim pojedinaca ima, to je istina, ali da u neke organizacije da stvarno radi neku kontru o slobodnom padu Srbije koji je propast, to neće biti propast u smislu fizičko, stalno se preti nekom glađu, ma ne, što mi da gladujemo kad ovi Holanđani i Francuzi proizvode krompir koji mi uvozimo, što ćemo da gladujemo, znači to je pitanje političke odluke, naša glad, ne naše proizvodnje, to je pogrešno.
shvatano, zato što naša proizvodnja mora biti uništena u ovom trenutku. Evo konkretno šta rade, recimo čovjek iz Zrenjanina, to je ovaj Momčilo Živković, on je predsjednik udruženja Ravnogoraca, četnik, oni su očajni četnici koji išta sabira dva i dva vide da su tako prevareni, istorijski izgubili, ono, katastrofa. I on mi javi pre neki dan, kaže, slušaj, 17 dinara trenutno se daje za kukuruz, a kaže, prošle godine bilo 35, a sad je to ispod cene proizvodnje. Znači, iduće godine niko neće proizvesti kukuruz jer to nema nikakvog smisla. Znači, totalno se poljoprivreda uništava. Čak se subvencioniše uništenje poljoprivrede. Razumete, jer nije toliko niska cena, nego meni treba kukuruz, ali okej, evo ti pare, kupi ga u Ukrajini, nema problema, kukuruza koliko hoćeš. Ali ne možeš da ga kupiš u Vojvodini. Mislim, šta se ovde dešava, to je vrlo jedan ozbiljan stručni plan za rasrbljenje, raseljavanje i, da kažem, za smanjivanje većine naroda na ovoj teritoriji, kada više srpski problem neće postojati. Hvala mnogo, profesore. Hvala vama, dobri. Nadam se da sam vas obradovao kosmičkom perspektivom Srbije, jer mi smo nebeski narod. Da, ni nebo nam nije granica. Tako je. Hvala vama na pažnji, vi ste gledali intervju produkcije Balkan Info, prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.